Peti pare, eno borbeno sudara, eno tu dira, može ja to za ovu borbu, publiko ne gradi me, publiko! Ajde, Herzegovina! Ne daj! Da, da! Ajde, da, da! Neće, Boga mi da, neće, Boga mi. Uve, čeće. Neće, neće. Korida! Neće. Korida! Neće, pomisli, pomisli, radi. Hoće, Boga mi. Hoće. Hoće. Ja mi ga dadu! Ja mi ga dadu! Hajmo! Neće, mogu će mu dadi Bog. Gotovo, gotovo, neće, ne gotovo. Neka, neka. Gotovo. Ajde, Korida, pomoći ti! Ajde, Korida, ajde, Dagi! Druga Korida, Neum, 23, kod Abe Krešića, može još jedan od uzove publika! Bravo! Dobra, dobra. Ovo je borba. Dara Krešić. Hajde bol! Mrazonja, Milčar Radanović. To je bravo! Nije, pa mogu jedan. Prvi ga! Budi ti, dajte. Ja se budi, jo. Oni budi u roga, da, da. Gotovo, neće. Prvi ga! Ovo je dobra borba. Ovo je da neće ovi pobjeći. Ovo je borba. Ovo je već. Druga. Ovo je ovi. Je beriš, je beriš. Mlađi ovi. Rade, rade, rade. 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 Hajde! Gledajte, uživajte, dobra je borba, super teškaša, super teškaša, pravi!